Danas je dan ljudskih prava, a pravo na dostojanstvo, poštovanje, slobodu trebalo bi da ima svako ljudsko biće. Nažalost, nije tako uvek, između ostalog i zbog toga postoje sigurne kuće, a Jasmina Aleksandrov, košarkašica i inicijator ove humanitarne izložbe, odlučila je da napravi humanitarnu izložbu, a sav prihod je namenjen sigurne kući. Vesna Stanović iz sigurne kuće, moja gošća ovog jutra, kao Jasmina, koja je idejni tvorac izložbe. Rekla sam košarkašica, ja te tako znam i te sportske priče i negde sam se vrlo prijatno iznenadila kada sam saznala da si ti sama došla na ideju da ovako nešto uradiš, a onda si kontaktirala gospođu Vesnu i napravit ćete jednu divnu priču, a izložbu možemo da vidimo večeras. Jeste, dobro jutro svima. Prvo, izložba je danas u 21 čas u Mikseru, dole u Sava Maloj. Humanitarna izložba i aukcija fotografija. Biće 12 fotografija razvučenih na slikarsko platno, na kojima sam ja, ali na nekim fotografijama sam gotovo i neprepoznatljiva. Da, imala sam priliku da vidimo, vidit će naši gledalci. Fotografije su napravljene pre otprilike 2-3 nedelje i nekako smo uklopili da celu ideju i sve plasiramo sada pred završetak godine, čisto da skrenemo pažnju na ovako velike teme. Kontaktirala sam Vesnu i ona mi je izašla u susret i da bude sa nama gost i da dođe danas na izložbu, tako da zahvaljujem se i njoj ovim putem. Vesna, koliko vas iznenadi, a negdje i obraduje činjenica da ljudi misle na sigurnu kuću? Malo pre sam rekla, nažalost, postoji i na sreću nečiju postoje sigurne kuće. Naravno, i na sreću i na žalost. Ima mnogo žena koje koriste sigurne kuće. Ja sam malo pre baš pričala sa Jasminom. Mi imamo mnogo dece, što je sad, evo, i Nova godina je na pragu. Mislim, možete misliti kako je toj deci i kako uopšte, šta oni mogu da očekuju od života. Ajde da ne krenemo jutro sa tim mnogo tužnim temama. Pitali ste me da li me iznenadi, naravno da me iznenadi, vrlo prijatno ovakva jedna inicijativa od jedne mlade žene, koja što je takođe vrlo značajno, znači da prepozna ovaj problem, da na neki način ima uvida u to, da nam je vrlo značajno da se o ovoj temi priča, jer to je ipak tema koja, evo koliko godina već prolazi, ona je dalje vrlo aktuelna, ništa se ne dešava u ovoj zemlji. Postoje mogućnosti da se nešto promeni, nažalost ne menja se, sve ide sporo, sve ide prilično, da ne kažem traljavo, ali činjenica je da je ovo jedna tema u kojoj žene gube živote. Mi smo u ovoj godini, evo do sada imamo 22 ubijene žene. Prošle godine je bilo 46, to je bilo strašno. Prema tome, bitno je da govorimo... To su žene koje su ubijene na kućnom pragu, što se kaže. U kući, znači u porodičnom nasilju, što je najstrašnije. Prema tome, treba o ovome pričati. Ja se naravno mnogo zahvaljujem Jasmini na inicijativi. Na svemu onome što je uradila, mi smo ovako, zahvaljujemo se jedno drugo i uzajemno, ali ja mislim da je zahvaljivanje ipak na moje strani. Tako da je značajno da znamo da se ovakvim inicijativama i mladim ljudima koji ovo pokreću treba stvarno posebno zahvaliti i reći im da oni rade jednu pravu stvar za sve one koji imaju problem i iz tog problema mogu teško da izađu. I malo prepominjajući uskoro Nova godina, uvek je i taj decembar onako jedan od najsrećnijih meseci, kako kome. I negde je dobro što sad skrećemo pažnju na te ljude, jer njima je ta Nova godina stvarno velika nada da će nešto da se promeni. Šta statistike kažu? Koliko je sad žena i dece više kod vas u sigurnoj kući? Nego ranije, mislite. Da. Pa znate kako, ja generalno prateći neke naše statistike, znači savjetovališta, protiv nasilja u porodici, nema tu nekog drastičnog povećanja. To izgleda da ima, imajući u vidu da se o tome ipak mnogo više priča i piše nego ranije, pa se stiče utisak da toga ima više. Međutim, prateći uopšte statistike nekoliko godina nazad, ti brojevi su prilično slični. Znači, nama se otprilike u savjetovalištu javi između 3.500 i 4.000 žena godišnje koje zatraže telefonsku pomoć, pa kaže da trpi nasilje, da imaju probleme i da bi eto prvo htjela da dođu na neki razgovor da vide šta mogu da učine uopšte, šta mogu da očekuju, na koji način eventualno iz toga mogu da izađu, koliko će to da traje. Znači, to su sve pitanja koje one postavljaju. Naravno, u direktnom kontaktu sa mojim saradnicama i sa mnom, one dobijaju odgovore uglavnom na većinu tih pitanja i jedan procenat se smešta u sigurnu kuću. Oni koji su baš životno ugrožene, kojima preti opasnost da će biti, ne daj Bože, što smo malo pripomenuli, ubijene. Tako da je to
vrlo značajno da se sklone i onaj deca da ne bi došlo do najgoreg ishoda. Ovo je stvarno alarmantna statistika. Mislim, ja kada sam otišla na njihov sajt i dok čitam i nekako poznajem se sa cijelom situacijom, mislim, stvarno je alarmantna situacija. Se nekako u ovom našem patrijarhalnom društvu se nekako zataškava i pripisuje se ti nekim tradicionalnim vrednostima, što je stvarno strašno. I hvala. Gospođa Vesna je rekla dok smo sedele u pripremi da svaka žena ima pravo na mišljenje, ali nema svaka žena pravo na glas. Da kaže svoj problem i da se osjeća sigurno da doprinese i da ima sa kim da popriča, što je stvarno velika stvar. Tako da Sigurne kuće nisu tu samo kao institucija, nego kao i savjetovalište i kao neko kome mogu žene da se obrati. I da se poveri, da otvore dušu i da nađe negde podršku. Zanima me, da li si možda ti čula neku priču, pročitala ili u tvom bliskom okruženju se desilo pa te to inspirisalo? Nekako u svom bliskom okruženju nisi imala neki alarmantan slučaj. Bilo je raznih komentara i nekako opipavam situaciju, ali na svu sreću nisam imala nijedan problem. Kad sam igrala košarku, imala sam dosta problema koje sam ostavila na svojoj koži. Definitivno više verbalnih problema, ali nekako ove slike i sve ostalo. U muško-ženskom odnosu. U muško-ženskom odnosu, ali eto, mene mama naučila da mogu da kažem sve što hoću i nekako jasno ispoljavam svoje mišljenje što na um, to na drum, pa i bolje malo prolazim i čuvam se. Tako da, eto, to je neko vaspitanje koje ja učim iz svoje kuće. Ali negde bez obzira i na vaspitanje postoje žene koje dolazi Sigurnu kuću zato što ih se i porodica negde odrekla i one nemaju kome da se obrate. To je negde najveći problem i ono što je meni potpuno nerazumljivo. One nemaju podršku. To je ono što je jako važno. Vi malo pre ste rekli ono što je činjenica. Sigurna kuća nije samo mesto gde neko može da spava i da se hrani. To je mesto gde se radi. S tim ženama se radi upravo na njihovom osnaživanju. Na prevazilaženju problema koje oni imaju. Prvenstveno na prevazilaženju straha. Jer imajmo u vidu da se sve žrtve nasilja plaše nasilnika. Prosto oni godinama radio na tome da se one plaše. Prema tome to što je radio, te rezultate ima. One su prepadnute, veruju da on može sve i svašta. Misle da je moćan i onda naravno od tog straha su često i paralisane. Prema tome, radi se na svemu tome da one iz tih problema izađu. A činjenica je da mi u tom nekom našem radu, onako kako se to radi na jedan način koji je vrlo već godinama dobar i onako permanentan, uspevamo stvarno da mnogim ženama pomognemo da prevaziđu te probleme koje imaju. Što je jako bitno, da izađu iz toga i da na neki način vide kako će dalje planirati svoj život. Sad ovo što ste rekli, one često ne nailaze na podršku porodice, što meni također nije jasno. Da, to je najtužnije. Ja ne mogu da shvatim da majka može da kaže ćerci da ne može da se nađe. Prilike, ti si ga birala, to je tvoj izbor, pa sad izvoli. Ili da kaže ono što je po meni također strašno, ti možeš da se vratiš, ali njegova deca ne. Znači, daš, ti fakat ne možeš da se vratiš. Vrlo ti je jasno dati do znanja, da. Ja neću da vodim računa o njegovoj deci, a na primjer ti možeš. Pa šta to znači uopšte? Znači, ženi faktički i onemogućavaš da uopšte potraži podršku u takvoj jednoj porodici. Mislim da je bila bitna ova priča ovoga jutra, da se malo zamislimo, da razmišljamo o ovim stvarima. Jasmina, svaka čast na ovoj akciji. Večera se, dakle, vidimo u Mixer House-u. Mixer House-u u 21 čas. Pozivam se gledalaca ovom prilikom da dođu i da vam se pridruže. Eto, da napravim tu malu donaciju. Ovo sam stvarno od srca odradila i nadam se da ćemo kupiti što više sredstava za Sigurnu kuću. I to se čuje i osjeća, vidi i nadam se da će ovo biti akcija koja će uroditi. Da, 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 da